EU Info Kutak organizuje brojne događaje, kao što znate, i uvek nam je u fokusu informisanje građana o raznim temama, programima i fondovima Evropske unije, tako da je negde naš zadatak da približimo sve ono što je Evropska unija našim građanima i u tome stvarno imamo podršku brojnih lokalnih institucija, organizacija, medija i samih građana. Tako da smo otvoreni za sve sugestije i predloge šta je ono što bismo mogli u narednoj godini da unapredimo i šta je ono što bi našim sugrađanima od nas značilo, pored aktivnosti po kojima smo već prepoznati, kao što su aktivnosti za najmlađe naše sugrađane, kreativne radionice, Erasmus četovi i druge diskusije na temu Erasmus programa, Evropski dnevnik, škola debate, zatim treninzi, edukacije, infosesije o raznim evropskim programima i fondovima, tako da, kažem se, nadamo da ćemo sve ove aktivnosti nastaviti u narednoj godini i da ćemo unaprediti novim idejama i predlozima.